Što on beži od tebe? Što ja bežim od tebe. Što sad on ide tako za njom? Zašto sad on nije uz tebe? Zašto gde idem za njom? Jedno sam pričao. Pa boli me dupe, ne zanima me. Pa nemoj se dereš na mene, zato što ja ništa nisam loše uradio. Ne zanima me, ja ne mogu, ja nisam za ovo, veruj mi, kunem ti se, ja ne mogu ovo da izdržim. Ja sam sine završio razgovor, došao sam kod tebe, brate. Izvini, evo molim te, izvini, ja stvarno ne mogu ovo da izdržim, kunim ti. Dobro, šta će mi kažeš, ajde, šta? Ja nisam za ovo pričao. Dobro, ajde, reci mi šta će mi kažeš. Neću ništa da ti tako lako ćeš odustaneš, šta? Ne odustanem, samo ti kažem da me razumeš zašto sam ovako, jer ja ne mogu. Pa ja sam ovo sve zbog tebe uradio, brate, ne zbog Pere i Paje, jebote. Ja stvarno i sad misliš ja to da odbacim sve zbog... Ja nisam jaka za ovo, razumeš? Nisam, priznajem. Nisam stvarno. A, dobro, ja sam od kamena, ali tako? Ne kapiram šta ljudi vi više želite od mene, ja ne znam. Ja ne želim ništa. Ja sam uradio šta ja pogrešno radim. Ali to je poenta što ja ne želim da ti zbog mene bilo šta radiš. Ja se sad osjećam loše zbog toga, kapiraš? Ne treba, ne treba se osjećati loše zbog mene. Ja sam, brate, svojom glavom razmišljao, nisam razmišljao tuđom glavom. Sve kad sam radio, ja nosim taj krst na leđima. Ja snosim posledice zbog svega. Skapiraj to, brate. Ja, ako neko beži, ti od mene bežiš. Ja od tebe nijednom trenutku nisam bežao. Ne mogu. Jednostavno mi ne osjećam se više kao da si ti moj zloba i to je to. Ne mogu. To je samo zato što mogu. Ti je trenutno neprijatna situacija i zato što nisi navikla na ovu situaciju. Nemam želju, ne te poljubim, ne te zajam, nemam ništa, razumeš? Nemam želju, nemam. A zbog čega? Nemam želju, zbog čega ne znam. Nemam. Eto, to je istina, nemam želju. Jebote, toliko smo se borili i ti sad... Da, borila sam se da bi se osjećala sad kao govno. Ne, toliko smo se borili za sve ovo i da bi ti sad tako lako dopustila da... Majke mi ne razumije. Ni ja ne razumijem. Smo rekli lepo da ništa ne može da nas raste. Ja sam bila ubeđena da ne može, ali ovo je... E, tebi ne mogu da opišem osjećaj koji je u meni, kunem ti se. Ne mogu. Ali ljubav, ja tebe volim. Cijelu noć nisam spavala, cijelu noć se jedem i razmišljam, Bože, šta sam sebi dozvolila, razumeš? Ne mogu, jednostavno, ja nisam takav čovek. Da tu sad, tu se ljubakam, da se pravim, da mi je top, da se grlim, da ona gleda, da ja ne mogu, ja ne mogu. Ja da sam, nisam za ovu priču. To je reality, ja nisam za ovo. I to je činjenica. Veruj mi da nisam. Što misliš da je, jesam? Ne kapiram. A ti misliš da je meni lako? Nije ti lako. Ja te razumem, zato ne želim možda da ti bilo šta pričam. Alo, ja... Ako ti nisam pokazao svoje osjećanje i dokazao ovde, ja ne znam ko je. Dokazao si mi, ali... Očigledno je da ja nisam toliko jaka koliko sam mislila da sam da bi ovo mogla da izdržim. A ti znaš šta želiš? Biće sve gore i gore. Zašto će biti sve gore i gore? Biće. Zašto? Zato što ona nije došla ovde da bi... Pa šta mene zanima, ja ću da ispadem čovjek i da ja priđem, pitam je li treba nešto i priđem i to je to. Ona ništa i da ne radi, da sedi... Iskreno, ja sad najiskrenije pričam s tobom. Do juče neko ko je bio 5 godina u tom životu, ulazi ti unutra kao potpuni stranac, brate. Ti kapiraš to? Neko s kim izgledeš 3 meseca, 2 meseca sad ti i ja da smo u vezi i da... Ovaj, kako zove, ti uđeš posle sutradan... Ti i ja za 2 meseca se znamo kada smo 5 godina bili zajedno. Znam više o tebi nego što...